Kristijan Golubović. Kristina Pavlović, advokat. Ljiljana Stanišić, novinar. Nebojša Perović, advokat. Cilj zakonskog regulisanja, član 1. Pravila o javnom informisanju obezbeđuju i štite iznošenje, primanje i razmenu informacija, ideja i mišljenja putem medija u cilju unapređivanja vrednosti demokratskog društva, sprečavanja sukoba i očuvanja mira, istinitog, blagovremenog, verodostojnog i potpunog informisanja i omogućavanja slobodnog razvoja ličnosti. Kristijane, čula sam ovih dana da si, nažalost, najpre saznao, na sreću, da ćeš postati otac, a onda je stigla i ta loša vest da ste ti i Kristina izgubili bebu. S obzirom na to, večeras neću biti toliko gruba, iako je debata u pitanju. A o tebi sam 2015. godine napisala kolumnu koja je bila šerovana preko 20.000 puta. Tada si bio u jednom realitiju i s obzirom na to da je, ne mogu sad na pamet da je znam, ali napisala sam je i sada ću je pročitati, ako se slažeš. Slažem se, čitam. Dakle, ovako. Naslov je bio Kikimanija skarednog doba. Radi se o tome, o tebi. Kristijan Golubović, po svemu sudeći, postaje medijski fenomen 21. veka. Čovek iz kriminalnog miljea, osuđenog za šverc droge, koji je pola života proveo u zatvoru, verovali ili ne, gleda pola nacije. Što je crnje od svakog crnjaka, gledanost, bar kako tvrdi vlasnik televizije, ne jenjava čak ni kad Kiki spava. Eto, idol jednog doba koji je bio ubiven 7 puta i kome je koeficijent inteligencije po sobstvenim tvrdnjama 158, za dva veći od Alberta Einsteina, za manje od mesec dana postao je zvezda i junak naše države. Ej bre, pravoslavni Srbi, da li je to moguće? Ne sumnjam da se Kiki stidi što je više od 20 godina bio deo zatvorskog inventara, ali da li zbog toga sada svi treba da padnemo u nesvest, dok na malim ekranima gledamo retrospektivu svih značajnih ličnosti po znacima navoda i njihovih zlodela takođe po znacima navoda, a što je najgore, da nas deca, umesto o tome ko je bio Dobrica Ćosić, pitaju koja dobra dela je uradio taj Knele, Ljuba Zemunac i kompanija. Ima i onih koji bi rekli, opraštamo ti Kiki, ružnu prošlost, tera i dalje. Međutim, drama se nastavlja. Sve popularniji Krimi Jimmy, takođe pod znacima navoda, već 2. oktobra 2015. godine, trebalo bi da se javi u svoju zatvorsku ćeliju. E, svi kreću sa nekim, e, ti si kriminalac i šta si radio tada i tada. Ja mislim da treba da se vatamo za ono što sam ja, od ono što se kaže od kostura pa do ovog doba kao ličnost izgrađen, a ne samo ono što sam uradio i zašto sam odslužio svoje. Ja mislim to. Mnogo puta sam u životu dokazivao se na puno boljim poljima, a niko to nije uvrednio, niko to nije istekao. Spasao sam ženu iz požara, spasao sam dete i ženu iz jezera, spasao im život. Stotinu životinja sam usvojio, nahranio, izlečio. Čak jednom sam i usvojio dete na neko vreme, pa je oduzeto to dete. Znači, šta u životu nisam uradio lepo, humano i dobro, a da se jako mali akcenat davalo na to. A kada ja nešto, neki lapsus dam, kad se negde ističem, ajde po svim tvojim, da kažem, nekim zrelim ili nezrelim glupostima ili greškama, u mladosti, oni se toga vataju i sada, nakon 30 godina odješavanja tih stvari koje me karakterišu kao kriminalca ili bad guy-a, oni se sada vataju toga ko pijani plota. Ja bih rekao, ti si profesionalno sarkastična i to je sasvim u redu. Ti imaš te
kad bi ja sad pravio kolumnu o vama, o vašem časopisu, o nekom trećem ili petom, ja bi tako bombastično i sažeto sastavio sve to. Drago mi je da ti se dopada. Drago mi je da ti se dopada. Ne, tako i treba. Vata se činjenica neki koje ti znaš i malo animozitet prema meni, malo se pogura to, malo se nešto ispinuje. Jel, pogledajte, kaže se, na sudu je dokazano i pravosnažno sam osuđen. Kao prva činjenica, sada da znate i zauvek da zapišete u vašoj dijafragmi, u ganglijama možda ne. Da Kristijan Golubović nikad nije nađen jedan gram droge. Laž, novinarska laž, vaša laž. Nikad u životu nisam dodirnuo drogu, a nikada je nisam imao. Ni u crkvi, ni ispred crkve, ni kod moje majke. A kako si osuđen, na osnovu čega? Na osnovu toga, idi unutra i kaži da je ta droga što je nađena kod njegove majke 25 km od crkve Kristijanova. Dete jedno od 15 godina ucenjeno robijom, reklo na suđenu na posetku htjelo da prizna da je nagovarano od policije, ali se ne uvažava predlog odbrane. Je li to moguće? Da li može? Da li može? Pa kako je onda ovo država? Ja kažem, je li može poligraf? Svi mi. Ne. Čovjek priznaje da je njegova droga. Sve. Ja nemam veze, ja idem u crkvu, palim sveću sa jednim čovjekom koji je dobio odštetu. Kao pozornik preuzimanje droge u crkvi. Prvo, u crkvi nikad nije droga uneta, ni od tih dilerčića i jedne male nate. A šta kaže presuda u izreku? Ma šta kažu, pa to je napilovano. Jane Parđovski, žao mi je što nije živ. Koji meni u pauzi na sudu, nek mu Bog dušu prosti, ubio ga je voz. On je meni rekao, šta to znači? Šta znači? Šta znači ovo, šta znači ovi i šta to znači izvini? Jane Parđovski iz grupe Jakarta, dok je bio roker i student prava, ja sam bio neki klinac Balavac. I hvala Bogu, da tako jedno divno biće je došlo na mesto i rekao je, ako gledamo stvar, tvoja majka mora u zatvor, tvoj sestrić i ova mala. Ti nemaš nikakve veze. A po ovome što je meni servirano na sto, ja ne mogu da te ne osudim. Oni te traže preko 10 godina. Što je nemoguće, ti si prvi put za ovo delo u životu da odgovaraš. I ništa nije nađeno kod tebe. DNK nema na paketiću. Nema ničija. Samo njena... Zamislite vi, vi kažete nekom, idite u crkvu, uzmi drogu i nosi 20 km tamo. A ja dolazim u tu crkvu. A što je, ja nisam mogu. Gdje je tu logika? A što bi neko to namešto? Što? Objavljivanje informacija u vezi sa krivičnim postupkom, član 74. Informacije iz krivičnog postupka koje u toku mogu se objaviti ako su iznete na glavnom pretresu ili ako su pribavljene ili ako su mogle biti dobijene od organa javne vlasti na osnovu zakona kojim se uređuje pristup informacijama od javnog značaja. Iz koje godine je pravosnažna presuda? Ne znam, druže, držali su me 4 godine pod istragom, tuturuta, država, banana. To ne postoji u inostranstvu, čim pređeš 18 mjeseci, noga u dupe, pravne države tako liturgišu. Mislim da ne pričamo mi. Kada ste otišli na izdržavanje? Na izdržavanje kada ste otišli, po toj presudi. I koliko ste do... kolika je kazna bila? 5,5 godina, 8 godina, 14,5 su mi dali. Ja se izvinjam, imam upalu pluća. 14,5 u istoriji, planetarnoj, ne srpskoj, nego planetarnoj, tražio sam godinu i 3 mjeseca na svim sajtovima pravnim sveta. Da li postoji presuda o 14,5 godina za 100 grama prvi put da je čovek osuđivan? Nigde nisam našao, ni u Kini, gde je za gram droge smrtna kazna i za to sam potpuno. Čekajte, je li pravosnažna bila 14,5 godina nešto? Ne, 8. 8. 8. Koliko ste izdržali od tih 8? Svih 8 do minute. Bez ikakve šanse za bilo šta. I ja sam inače poznat fenomen. Nepravda je na meni ostavila kandže. Šta je radila? Stavi me u maricu, iz marice idem u jednu sobu, do kraja robije, iz te
sobe idem u Maricu, pa na rampu Požarevca, naplatnu rampu. Znači, ne normalno, nikad nisam normalno izašao iz zatvora. Nego me voze opet, posle održane robije, u šumu, u njivu, na naplatne rampe, na autoputove i ostavljaju me da ako neko dođe po mene. Ali, Kristina, ja imam pitanje za tebe. Da li ti smatraš da ljudi koji su osuđeni, koji su optuženi, koji bilo kakve veze imaju sa narkoticima, prostitucijom, kriminalom, bilo čemu, zavređuju da se o njima piše, priča, da oni budu... Očigledno nije tačno to što se priča i piše. Kako ne shvatate? Ne može vaš čovek da voli... Kako mene komšinica koje bijem narkomane što bacaju špriceve... Ali ne, da li ti smatraš da oni zaslužuju? Da li recimo takvi ljudi zaslužuju da budu? Ne, zaslužuju metak u glavu. Ja predlažem evo sada, za narkomaniju, ne za dilovanje, odmah metak u glavu. Za mene je uvek bio narkoman koji proba drogu. Koji uhvati... Za mene je diler onaj koji uhvati u ruke i proda nekom. Uzme pare od droge. To su za mene diler i narkoman. Kaže... On je probao, pa kaže, nije on, eto, skoro se cepa. Čoveče, karakterna osobina čoveka. Ali si straight, nemoj probaš u stražnicu, ali onda si peder. Ili homoseksualan, nemaš šta da tražiš, Bog je tu rekao, ideš u WC, a ne da radiš neke stvari. Ni sa suprotnim polom, a ne sa istim. I onda kažu, jao, ksenofob. Pa dobro, čekaj, ajde, šta sam sad? Na kraju, ako ja prezirem drogu, branim svima u kraju da se pojavljuju iz tog miljeja, a oni kažu da sam ja narkodiler, to boli. I onda 100 komšinice koje me znaju da pijem ceđenu pomaranđu, da igramo basket ispred zgrade, da negujem kraj, da negujem, da teram takav ološ iz kraja, i onda dođe i kako ta žena da ne voli, kako da ne vrednuje mene, kao mene. Sad je čula, Kristijan je narkodiler, pa ne može ona da veruje novinama, nego onome čemu vidi. Ali sud je osudio to. Ma kakav sud, bre, to je čista nameštajka. Evo, stavite na poligraf. A evo dva predstavnika toga. Mene i da vidite, da li sam... Ali u vezi sa tim što pričate, da ljudi... Da ljudi znaju za presude, ali da ih ne uzimaju u obzir, da vas ne vrednuju po presudama, nego vrednuju po onome što lično znaju o vama. Znate li koliko je štete na meni navuklo u životu to što su pisali novine? Ne pričam o novinama, ja pričam o ljudima, o vašem okruženju. To su ljudi, Kristijan je satanizovan medijski i oni lakoverni su po... Pa čekajte, Goebbels, 10 puta izrečena neistina postaje istina. Čovek je imao program u glavi, kako da propagira o nekom. E, shvatate vi šta je hejt? Evo, u zadnjih godinu dana dok sam u reality, 5 čoveka koje sam prebio ili nešto im uradio u životu. Neki Bezveznjaković iz Prženjevca, Kanade, Kaluđerice i ovo, i Hrvatske. Konstantno balave na gornja usta, Kristijan, ovo. Iznose neke stvari koje ne postoje u mom životu. I sad je postala manija da se pojavljuju novi mediokriteti. I da me napadaju kao cinkaroša, kao ženu, kao pedera, kao ovako, kao narkodilera. E, to je uticaj, ali na 500 kretena. Jer svi koji su pročitali novine u kojima piše Kristijan Uvače, narkodiler, tobože sa 100 grama u crkvi, prodavao sam sa mantijom u crkvi, pravili karikature u Blicu i tako dalje. E, šta se nakazuje? Šta im je bumerang? Pa bumerang im je novih milion ljudi koji kažu lažete. Vi hoćete kažete da se vaša ličnost iskorišćava u korist medijskih tiraža, odnosno tiraža... Čekaj, zar nije? Ja pitam, ne? Pa evo, vidjet ćete po ovoj emisiji kako sam iskorišćao. Imaćete najgledaniju emisiju gdje god odem. Pa ko to gleda? Pa sad ispada da vas imijete... A ne, zašto njih interesuje to ako sam ja narkodiler i bagra? A zabavljaš ih? Zabavljam ih. Čime? Ovime? Pa, generalno tvoja pojava. Pa što me vi zovete? Što me zove televizija? Što ne zovu Einsteina? Što ne zovu potomka Nikole Tesle? Ja svaki dan sa Nemanjom iz Kanade, koji radi na projektu Tesla, čovek glavni, iz 63. Pavlodobranske divizije, on mene zove na Nijagarine vodopade da pravim izložbu o Tesla.
Ama čovek tako skapirao. A što vi njene da ne zove tu emisiju pa pitate, je li šta je tvoj deda radio i taj struju bez kablova da pravi? Što njega ne zovu? Zato što bi imao 20.000 pregleda. E, to je trulež u sistemu vrednosti koje nas sa margine, kako nas vi nazivate, izbacio u prvi plan. Pa čekajte, da li onda vas mediji ugrožavaju vaša prava kao građanina ili su vam u stvari tim pokušajem ugrožavanja doneli dobro da vas ljudi vole, da ste medijski popularni, da možete da prikažete ko su u stvari vi? Prema onima koji su mene upoznali lično i doslovno iz života, oni može da pišu mediji šta god hoće. Dobro. Kao ja kad znam svoje dete, ja ga ukorim ako je loš. Dobro. I o njemu može da piše svašta ako je dobro dete, ma mene to ne bi doticalo. Međutim, godinama, to je kontuirano blaćenje, kleveta i ovo. Kristijan krao oluhe, prasiće. Krao svinje, prodavao drogu. Ej, i onda... A šta je bilo za prasiće, to me zanima. E, pa bilo je to. Da je vama hejtovalo u kuriru. Bilo si šef svinjske mafije. Oni traže Kristijana Golubovića da se slika, da priča, da daje. Mene novinari konstantno zove, evo, situacija bilo koja bezazena, poplave, ovo, ono. S ono me daj ove na tu temu odgovor. Zašto oni mene zove? Ko sam ja? Kakva sam ja? Pa kaže, ti si javna ličnost. Ne. Ja sam vaš Kićanović. E, znate, Kristijan da kaže bilo šta, ružno ili lepo, tiraž je sutra siguran. E, to je njihova korist od Kristijana. Ja dam najbolji mogući intervju, na bilo koju temu. Pristojan film. Kad vi vidite naslov, tačno vidite zlo nameru. Da me ljudi u 2 sata noću zovu. Pa šta si bre izjavio moj advokat? Ja kažem, ja to nikad nisam izjavio. To mora da se snima sve. To mora da su oni izmislili. Sad, na primjer, ja sam rekao za ovog sina, novog sina, na primjer, na pitanje novinarke pre 2 dana, rekao je, dobio te, mislim, tabletoma neki, sad se pojavljuju kao pečurke, niču mediokritet. Ispod časti mi je da spominjem ta imena. Prolazni ljudi u životu mom po 15 minuta i oni daju sebi za pravo da napišu pismo i da pošalju u kvazi te novinarske agencije i da oni mene povratno pitaju, znaš ovog čoveka? Pa to je smešno čemu vi dajete za... Šta vama to znači? Da imate prepucavanje između mene i nekog tabletomana koji je ceo život... Ali samo sekund, ali o čemu se tu radi? Vi ste lepo primetili malo pre da takva pisanja daju podigni tiraž, a sa druge strane naknade po presudama su jako niske. Znači idu koliko kolega? 25, 50, 100 hiljada? 100 hiljada, 120 maksimalno. Sve zavisi od ličnosti. A znate viš kolike oni imaju zarade na ta pisanja i na ta izmišljanja? I uopšte ih ne brinu presude. Ih ne brinu. Šta ja ih brinu? Ništa tu nije izmišljeno. Ništa. Pa šta njih briga, meni je urednik jednog lista došao i dao 250 hiljada bez sudskog naplaćivanja. Jedan ćelavi došao u Metropol, ja sa mojim advokatom i rekao sam, što govorite da sam Karleuši skako po silikonima? Djevojčica iz sveta ili, ne znam, stara tada, kaže, izvini, ja sam htjela da napravim jedan pompe za naslovo. Pazite, ja se spremam za ultimate fight borbu. Ja nisam ultimate fighter, ali to je bila senzacija, odakle ti u ovoj priči. Ajde, došli su. Dušan, silni, jedan glup, ja skačem po strunjačama, oni me snimaju. Hrvati bili gospoda, Slovenci bili gospoda, Makedonci, ali mi Srbi dolazimo i sad ona mene pita, u sred treninga u svega, da li si po toj strunjači tako skakuje nekoj estradnoj divi po grudima? Ja kažem, šta ti to znači? Kaže, na primjer, Karleuši. Rekao, nikad u životu. Kristijan skakao Karleuši po grudima kao danas po strunjači. Zove me njen onaj ffff riba ribi griza rep. Je li ti moju ženu vređaš? Rekao, izvini brate, nikad je nisam spomenuo u tom kontekstu. Bez ti bio s njom, nisi bio, čekaj bre čovječ, imaš djecu s njom, to se ne pita, ja sam džentlmen. Gdje ću pričam da li sam bio s njom intimno ili ne.
pa jao, ti mi ostavlja slobodan prostor. Ne, Duško se vajda zvao, ja kažem, Dule, izvini. I dalje živ. Je li tako? Živ je, da. Ja kažem, izvini, reko, dečko, ja niti poznajem tebe, s njom nemam ništa. Zabrana govora mržnje, član 75. Idejama, mišljenjem, odnosno informacijama koje se objavljuju u medijima, ne sme se podsticati diskriminacija, mržnja ili nasilje protiv lica ili grupe lica zbog njihovog pripadanja ili nepripadanja nekoj rasi, veri, naciji, polu, zbog njihove seksualne opredeljenosti ili drugog ličnog svojstva, bez obzira na to da li je objavljivanjem učinjeno krivično delo. Je li istina da ste vi bivali ubiveni 7 puta? Je li to istina? Kako 7 puta? Pa evo, to je vaša... Na mene je 2 atentata izvršeno, a jedno 400 puta mi je bio zabadan nož i štangla u meso. Pa ne znam kako vi to tumačite. Pa ne, to je vaša izjava. Kad 10 šiptara dođu... Bivao sam ubiven 7 puta. Pitanje je odakle ta izjava. Ne, to ste vi izmislili. Ne, to je vaša izjava. To je i takva izjava. Da li ste ikad to rekli? Pa neka mi puste audio. Ne, pa mi ima, to je na YouTube-u, glavni snima. Oni vole da to spinuju i da filuju. Lično... Zaboravio si. Oni bi voleli. Ja sam ih nazvao, im dođošima u Beograd, ja sam ih nazvao, oni bi voleli. Ja bi im radio analizu blata na cipelama, što se predstavio da su odavde, odande i dođu. Mi imamo žargon beogradski. I to ne može niko sa strane da skapira. Oni nas gledaju sa, ne znam, nekim drugačijim očima. A mi možemo i na njihov nivo i na svačiji nivo. Ali smo jedna amplituda, gradska, šmekerska. Ja sam odešao sa Dušanom, sa Duškom Radovićem, sa Ljubom Tadićem. To su mi bili uzori. A ne Ljuba, Zemuna, Čenta, Giška i ko zna ko. Sticajem okolnosti sam zbačan na stramputicu bez i jednog razloga. Tata i mama, mnogo para, najbolju garderobu, fin, čist, baka, učiteljica, sve je bilo super. Ali ja jednostavno iz revolta, zbog nepravde moje sudbine i loše karme, kad sam optužen za nešto što nisam uradio i pobegu iz stanice policije, sa 11 godina prvi put isečen, bijen, mučen i pečen cigarama od strane inspektora kriminalnog 17,5 godina, ja sam pobegao iz Milana Rakića i rekao sam, od danas sam kontra ovi kako god. Mnogo godina sam maštao da budem neki jak unutrašnjoj kontroli za policiju ili za tužilaštvo, da budem neki Elliot Ness i da im se na taj način svetim. Ali, nažalost, nisam krenuo tim putem, nego ovim drugim, da sam uzeo pištoljčinu, nabildovo mišiće i posle 6-7 godina prišao istom tom inspektoru koji mi je pekao ruke i u hajduku dok je jeo onu masnu pljeskavicu, gurnuo sam u pištolj usta i rekao, aj sad na Zvezdaru da se družimo ja i ti po zakonu ulice. Jer tamo si me po svim kriterijima prekršenog zakona, maloletno dete. A da nisu sad te priče koje se emituju u javnost o tome načina koji to su sve kriminalne radnje, zar nije to onda posle ne treba kriviti druge što se stvara ta slika? Tako je. Jer vi sad prepričavate o sebi kako ste vršili krivična dela. I onda vi možda i sami o sebi stvarate sliku. Daj povoda, tako je. Ne, pogledajte, ja sam... Pazite, odnos su navlači, to je ovaj u štamparkama, takozvanim protiv medija davanje povoda. Kolega je veoma mudar. 158.8 ja pričam. Kolega je veoma mudar kad pita. Ja sam pogrešno izabrao. Ja sam pogrešno izabrao put. Ja sam pogrešan način moje osvete prema jednom zločinačkom činu jednog nehumanog drti lutenena. Potpao i po taj uticaj pogrešan način odabro da se svetim, da se eksponiram i tome. I hoćete da kažete da trauma iz detinjstva koju ste doživjeli u policijskoj stanici, kad ste imali 11 godina, da je uzrok svog vaše kasnije ponašanja dok niste osvestili da to ne treba? Pazite, to ide postepeno, parcijalno. Kada vi uđete u tu priču, pa vas izbace iz te škole, zbog tog razloga. Izgubili ste godinu, izgubili ste čast, obraz, zdravlje, vi ste postali
jednim dijelom ja sam postao, ono, ja ne mogu da objasnim to medicinski, ali nisam se poremetio, ali me je dosta to razorilo. Ja sam rekao majici, ja sam stegao majku kad sam ušao u kuću, idu mi suze, drhto sam i kazao sam, od danas me više niko neće tući. Od tog momenta do danas, još jednom u centralnom zatvoru me udario jedan stražar sa pendrekom ovde. Lomio sam mu i ruke i noge kad sam izašao posle dve godine iz zatvora. I ruke i noge sam slomio. Je li on to prijavio? Pa ne da prijavi. Pa dobro, pitam, je li on to prijavio? Oni samo, to je komunistički sistem bio, pa ni ovaj me nije prijavio što sam ugurno pištolju u pljeskavicu i u zube. I onda mi mediji krivi za to što objavimo sve to. Tako čovjek javno priča šta ja radi. Naravno, tako i treba. Evo, ali ja da li objavite na način na koji on priča? Svakoga čije dete odvedu ono, policiju bez prisustva roditelja, ima 11 godina, i gasi mu cigaru u meso. I kaže, nije to ništa, neće ti ostati ožiljak, kaži babi da ti stavi kiselo mleko na rame. Ali ja ne mogu da verujem ja to, zaista. Ne opravdava niko čin tog policajca, nego čak šta više osuđuje. Tako je, ali ne možemo pozivati na to da se... A na koji način ste ga osudili? Bilo kako. Pa mislim, kako nije odgovarao pred zakonom? Ali ne, nisam ja tada bio... Vi ste, a da li ko je bio? Pa niko nije bio. Što sam onda ja kriv? A čekaj, ste vi advokat? Jes. Znate koliko vam je klijentela reklo da je prebijano u milici, iznuđeno? Mogu da vam kažem da sam uspio tri inspektora da izvedem pred sud i sudim se sad. O, tri? Tako je. O, velika vam je uspeh. Evo, ja ću vam kazati. Postoje 3003 u Beogradu koji dan danas bili. Pa ne mogu ja braniti sve. Ko se meni obratio, ja sam pružio pomoć. Ja sam povodio postupak. Pa dobro, ja vam kažem. Ali ne opravdava to da pozivamo javno na to da neko ubija nekog. Slažete se s tim? Pa slažem se. Ako nije moje dete u pitanju. Ili vaše od mog prijatelja. Eto, meni da dođe prijatelj i da kaže, moje dete su odveli u policiju bez prisustva roditelja, lupali mu duple šamare, trajno oštećenje bubnih opni, pendrekom ga udaralo po glavi i testisima, gasilo mu cigaru, meso, živo, detetu i vezivalo ga za fioke, ja bi prvo pomislio da ga ubijem. Prvo, od svega. A onda bi bio tata, mama, brat i salata, smiri se, Kristijane, ne možeš tako, ipak je policajac. Vranine kopa oči, jer kad smo ga mi tužili, kao tužili, došli tamo, žalila se majka jadna. Uzmi taj, kaže, torbu mi jedva vratili posle dva dana i kaže, to je bitanga, kaže, ne bi on beži iz stanice policije da nije kriv. Ustanovilo se na kraju da su hteli da me optuže za delo koje nije postojalo uopšte. Bespravno izvođenje sa časa osnovne škole, dete iz šestog razreda izvesti iz stanice policije bez prisustva, mlađi maloletni. Vi ste iz škole bez prisustva roditelja? Su je dva inspektora kod komuniste Čede. Ali to je to bilo toliko dokaza, prvo ako su vas izveli iz odeljenja. Ma koji znači, dokaza, bre, petokraka na čelu čoveč? Pa dobro, bilo je druge dete. Biju, po testisima bio, ljude ostanu invalidi, ne mogu decu da imaju. O čemu vi pričate? Ali komentari će biti da su to pet paračke priče. Pa dobro, mene zaboli čoše, šta će neko da misli? Ali imate i ovih i onih. Ja znam šta misli 90% naroda. Da si ti predstavnik braće Grim. Predstavnik braće Grim? Da. Eto, ja sam bad guy. Dobro, make way for the bad guy, rekao je Al Pacino u Scarface-u, ali tako? I šta mu je bilo? Ništa, metak u čelo. Pa šta ćemo? Svako stoji iza svojih priča. Ja ne mogu da se branim cinizmu i lažovluku. Pre koliko godina je to bilo? Pre koliko godina je bilo? Pa ko zna? Dobro, kad ste imali 11 godina? Pa 41 godina je. Vi ste pre 30 godina se desio taj događaj? Ne, 41. Da. 52. Dobro, to je stvarno strašna priča. Ako zaista tako bilo, to je za svaku osobu. Dobro, ali vas iz tog perioda ima dosta priča o torturama po policijskim stanicama. Ne, to su pisali braća Grima, ja sam usvojio kao svoj. Zaista iz tog perioda ima priča. Ali zvano Kristijana... Ja da budem sarkastičan, da ih vozim kao majmune glasno. Zaista Kristijana bije glas taj, ja ne znam zbog čega. Bije ga glas da je on pravi predstavnik braća Grim. A sad zašto? A šta, ajde sad objasnite. Zato što mi je veliki polni ud. Ja ne znam, ajde. I onda nikako da im dokažem, znate.
Miljana, ja ne znam šta to znači. Pa evo, ja sam mislila da će Kristina da nam objasni. Pa, ali malo, ne malo baš toliko slikovito. Da. Znate šta, evo da vam ja objasnim malo banalnije, ali u metafori. Drndate ženu jedno 2,5 sata i ona grebe, skida malte sa zidova, pucaju zidovi. I onda posle 2 dana, ti što vas nazivaju braćom Grim, oni kažu, pa on ima smoki. Ajde, a od čega je ta žena vrištala i kidala zidu? Ako hoćete onako direktno da se Kristijan ne uvredi, da je on baron Münchhausen. Aha. Da li sam krao oluhe, da li sam krao svinje? Da li je ovo ili ono? Pa one, znate kakvi su bljutovci, ne pričali o mene. Ne znam, iskreno nisam čitala. Ali ja sam ih, ono što se kaže, uličarski podjevo. Ona kad je mene zvala posle toliko godina, nije bila šmekerka da se izvine i kaže izvini što sam lagala u tebi. A zna da je lagala. Ne. Nego, dađi kad mene emisiju, ja, emisija nam je imala najviše pregleda i šlihta mi se. Kako si ti fin i dobar. E, to vam je sarkastična novina. Ali je ta... To vam je novinarska patka. Ona žuta najveća. Ali ona misli da sam ja frajer. A ja sam je pustio klizeći do ovog momenta. Ja sam je čekao kad tad na debati da ja kažem. Oni dan danas mene navode kao bivšeg robijaša. Jel to pre... Ja da ih tužim, odmah dobijam za uvredu časti. Jel ja nisam bivši robijaša. Mašinski tehničar sam. Umetnik, bokser, reality zvezda i nekada sam se bavio kriminalom. Šta to znači, bro? Pa dobro, robijaš baš kao izraz... Ne, ja nisam stavljala takve naslove, ne mogu da kažem. Govorim samo svojim. Pa nemojte, to su loše stvari. Ja ih ne zovem novinarčićima, a za mene su novinarčići. Ne kažem, zlonamerni novinari. Na osnovu čega vi tvrdite da Kristijan sve svoje priče ili bar većinu izmišlja? Ne, ne, dakle, ja apsolutno ne tvrdim, nisam novinar koji piše takvu vrstu informacije da on laže ili da je baron Münchhausen, nego govorim na osnovu toga, na osnovu ljudi iz okruženja, na osnovu njegovog predstavljanja u reality show programu, na osnovu toga kakvi su komentari onih koji čitaju o njemu, koji jednostavno prate njegov život i rad. Meni, moje lično mišljenje je totalno drugačije od onoga što mnogi o njemu govore. Zato sam ga i direktno, sam mu rekla, jer on je tražio da mu otvoreno kažem. Ja sam mu rekla što bi mu možda neki drugi novinari ne bi rekli što on kaže da mu podiđu ili ne. Ja sam novinar koji direktno kaže sve što misli, ali ja o njemu ne mislim apsolutno ništa loše. Uvek dobijemo informacije. Informacije su tu da se servisiraju. Ako su tačne, potvrdite. Ako su netačne, vi slobodno demantujte. Ukoliko bi tužbe, znači za koje očigledno imate osnova, bar u delu, uplašile medije da na drugi način pišu o vam, da li bi vama to išlo koristiti? Ne, to nije korektno. Da li vam uopšte koristi ta medijska pažnja? Meni je, ajde, spinova, postoje malo filovanje i to što rade novinari svaka im čast. Ja ne smatram da je dobar novinar ako nema cinizma. Oni po prirodi su rođeni cinici koji, eto, skrenu na taj put i sebe pronađu u toj profesiji. Policajac ne može da bude baš mnogo, mnogo dobar u odnosu sa ljudima, kao ni novinar. Jer to se kosi njihovoj profesiji. Moraju da imaju taj sarkazam, taj cinizam, da bi napravili pompezan ovaj... Ali koju vi štetu da bi sebi izbacili članak, napravili rejting ili ovo, koliku štetu pravite toj ličnosti? Ajde jednom, dva put, pa kažem, ajde. Ja sam se samo pitao, kad će da mi se skinu sa grbača? Jeste, Kristijane, ali pitanje je, da li to ponašanje medija vama u stvari pravi štetu ili vam donosi određenu korist? Vi ste ipak zastupljeni u medijima. Skoro svaki drugi dan, neki na nekoj... I šta mi to donosi? Pa kada bi prestali da pišu... To mi donosi sumnju da sam ja brat Grim. Pa oni da nisu pisali o mene. A dobro, to je mišto, to je gospođa Ljiljana Renjana. Čekajte, da vam ne objasni. Oni prave vakum između dobromišljenika i zlonamernika. Prave vakum, sumnju moje priče. Ali ljudi vole da čitaju brat Grim, zato. Slušajte, kada bi tužili, sud bi vas pitao da li ste imali štetu i kakva je ta šteta?
A sa druge strane bi oni rekli, nismo... Pa sam ovako nenormalan sudija to da me pita. Pa to je deo postupka. Sada vam piše da vaše nije dete koje je preslikano vaše. Dobro, to je izuzetak. I da ja tražim da mi se detetu vadi DNK, on blizanac sam. Dobro, dobro, taj primjer je... Zamislite vi tu pakost. To su sve izjavili njegovi prijatelji, čak su i doneli medicinsku dokumentaciju. A naravno, mi smo objavili njegovu stranu priču. Sve moji neprijatelji. Čekajte, ko vam je donio medicinsku... Oni koristili u novinama da njegovo dete nije njegovo. Da, da, to je bila naslovna strana, jeste. Pa ne mogu sad da se setim, to je bilo davno, koje je to godine bilo. Sve se oni nesećaju. Ja znam šta sam pre 20 godina bio. Svaki dan serviramo informacije. Ali od koga ste dobili tuđu medicinsku dokumentaciju? Ne, to je medicinska dokumentacija. Mi smo zvali čak i medicinsku ustanovu gde je navodno bila. I sve je to bilo pod navodnicima. Ma lažu četiri ide! Ali dobro, vi kao novinar znate, znači kurir ima pravnu službu, znaju da je... Dono ultra zimsa, 4K, gde je dete, normalno sve u redu. Samo sekund. U trećem mesecu radila ultrazvuk. Dobro, ali možete sad samo malo. Pa ne mogu. Ali vi znate Ljiljana... Ovo piše ko je u pravu, ja sam u pravu. Moje dete, prirodnim putem napravljeno svima... Ja pokušavam da pitam odakle njima tuđa medicinska dokumentacija, što je zabranjeno pribavljeno. Pustite, to je sarkazam. Ali ono što je činjenica jeste ta da smo mi dobili zaista dokaz o tome kako je naš izvor dobio taj medicinski dokument i kako je on došao do toga, da li je prevarom ili kako gotovo se nas ne tiče. Mi smo imali dokaz da je to pisalo tako. Ma bre, ultrazvuk deteta dobili, zdravo, normalno deto, oni nikakav dokaz nisu dobili, ni za što. Kakav dokaz? Dokaz da postoji beba u stomaku neke žene, Ivane Vedović. E, to su dobili. I oni su ispinovali u dogovoru sa hejterima kako da me dodijem. Da bi ja izgubio živce, da nekoga ubijem i da odem doživotno na robiju. E, samo je to bio zlo namera. Kune vam se, evo, da Bog da nikad ne postoju. Onda vi imate pogrešne ljude u svom okruženju. Šta ti? Ne, oni su bili meni neprijatelji. Vi možete s nekim da budete dobar. Vi ste prijateljstvo završili. Šta ja imam sa tim ljudima? Pretpostavka nevinosti, član 73. U cilju zaštite ljudskog dostojanstva kao i nezavisnosti ugleda i nepristrasnosti suda ili drugog nadležnog organa, niko se u mediju ne sme označiti učiniocem kažnjivog dela, odnosno oglasiti krivim ili odgovornim pre pravosnažnosti odluke suda. Eto ih, braće Grim, oni su braća Grim. Jer oni su izmišljali priču o Kristijanu, satanizovali ga. I onda je Kristijan u očima mediokriteta koji su imali kao i oni animozitet prema meni, samo pojačalo želju da izmišlja priče o meni i da me hejtuje kako je sve laž. Vi ste tad bili na izdržavanju kazne zatvora. Naravno, pa kada ono drugo da priča? Ne, bio je u realitiju. Među ostalim licima koje su bila na izdržavanju. Bio je u realitiju. Bili u realitiju, da. Ma čoveče, gde god da se. Pa oni čekaju tako da sam ja u zatvoru i negde da trabunjaju. Ja kad sam ovde, ja odmah, ja se ne libim, sednem u auto za ruku novinara. Šta pišeš, brati? Šta pišeš? Jer ne možete drugačije to, tuži me, razvlači ovo. Vi ste ljudi civilizovani, kulturni, idete nekim institucijama legalnim da dođemo sada do istine. Mi kad bi otišli na suđenje, ja sa njima, pa ne znam, zatvorili bi ih. Samo za pisanje o meni. Jer od 100 stvari, te braća Grin, koje oni izbacuju o meni, je 99% laž. I zamislite, sad ja kad bi tero mak na kuma sa njima, pa ja ne bi imao vremena da se bačem s njima. Ali i moja pogreška, što nisam svoje drugo, ono najstrpljenije i spašenije, upotrebio u tom slučaju, tužio ih i slatko uzimao pare i tužio ih godinama, radio diskriminaciju ko što su oni meni radili. Ili da ih razotkrijem u tome da me klevetaju. Ja nisam znao više šta da radim i rekao sam, ljudi, ne igrajte se glavom. Nemojte mi dirati, ajde, kažete Kristijan Cinkaroš, Kristijan travestita, ovo i ono. I to im je da im uzmem za zlo. Da ne kažem s kojih sam pet novinarki ja spavao u svoje vreme, dok nisu bile novinarke i šta sam radio s njima. Pa ne mogu da spomenem posle
kad ona ima dete, ova ima unuku, ova ima mog druga za dečka. Ne mogu ja da budem anti-Jack kreten, demode, sirovina, kako žele da me predstave. Ja imam samo taj nerv, vidiš, ja se uzbudim i to, ali samo kad je nepravda u pitanju. A kad je pravda, kad je sve u redu, može se zezamo kako hoćeš. Jesu pisali nekad nešto da je istina? Ne pitamo samo, ne mislimo samo na ovo... Jesu, da sam osuđen 14,5 godina, da sam uhapšen ispred crkve. Netačno da sam imao kod sebe drogu. Netačno da sam izdao nalog da neko uzima drogu za mene. Netačno da su 126 grama naši kod mene. Netačno da sam u crkvi ja dilovo drogu. Pazite. Djelovati u crkvi drogu. Zamislite taj naslov, Kristijan djelovo drogu u crkvi. To znači na pult vi pravite linije i dolaze narkomani i ja kao pop Makarije im dajem recept za plodnost. Ne kapiram. Šta sam ja mogu u tom momentu da očekujem od sudije koja je nerotkinja i čije sestrić osuđivam za drogu i za istovetno djelo dobio 3 godine. A ja dobio 14,5 od nje. Šta to u tom slučaju da radimo? Je li to dvostruki aršin ili petostruki? Pa jeste vi ranije osuđivani? Nikad u životu za drogu. Ne, uopšte da li ste ranije osuđivani? Pa naravno da sam osuđivan. Pa to je možda uzeto u obzir i za tu kaznu od 8 godina. Ne može da se uzme u obzir. Imate slovo zakona, vi ste barem advokat. Kad prvi put dolazite za jedno krivično djelo, novo krivično djelo, sad, na primjer, teška krađa ili razbojništvo ili pljačka ili ubistvo, to se različito gleda. Imate otežavajuće okolnosti što ste već pre toga osuđivani. Ali nemate po slovu zakona. Vi ste samo za konkretno krivično djelo, ali je ujedno i okolnost kada sud po slobodnom sudijskom uverenju izriče visinu kazne, sad nevezano sa vama, zato što je to lice koje je ranije osuđivano, sklono bavljenju kriminalom i iz tog razloga se smatra da treba... I za 100 grama droge koje nije nađena kod njega da mu da 12 godina... Pazite! Rekla je apelacija, mogu ja, evo, pa evo, samo mogu ja da završim čarnicu. Znači, rekla je apelacija, znači prvostepeni sud nije pravilno odlučio i umanjujemo kaznu za 6,5 godina. To je rekao drugostepeni sud, je li tako? Prvostepeni sud 14,5, pa to ste preispričali. Ne, rekao mi je jedan od sudija, da ne govorim, sa višeg suda, mene je sramota od mojih kolega koliko si dobio za ovo. Mogu da ti skinem 1, 3 ili 5 godina, ali pola, ako ti skinem, ja idem u zatvor. Kaže, ovo je najspecifičniji slučaj na svetu i kaže, mene je sram da neko tebe dovede. Kazna ti je bila od 2 do 12, oni su ti dali 12. Kaže, to nije zabeleženo. Ja sam, kaže, 31 godinu sudija. Ja nisam doživeo da čovek prvi put za neko delo dođe, koliko god bude, 6 puta mi je bio osuđivan. Ali novo krivično delo, mogu da ga po slovu zakona od 2 do 12, aj da kažem... Od 3. Od 3. Ne, mene su skidali neke članove, možda i od 3 do 12, ali da li je stav 1. Bila je vjerovatno grupa, pa i sa grupe spalo na... Tako nešto, ma, spadalo je tu mnogo i meni nisu uvaženi preko 40 predloga odbrane odbijeno. Po kom osnovu? Šta je teško sudiji da odredi, da me pod poligrafom pita da li si ti diler? Zato što poligraf nije dokaz u sudskom postupku. A kako jest? On... utiče na mnogo toga. Poligraf, samo stvar uverenje kod policije. Da li, kad sumnju ima policija u nešto, onda poligraf, da li će dalje... Vi verujete, kod moje majke nađena droga. I ona kaže, ne znam, donela je neka djevojka u stan. Meni kaže sudija prijatelj, moj prijatelj sa ulice. Čovek muzičar koji je bio, pa sudija Jane Parđonski, nek mu lakaca na zemlji. Kaže, sine, ti moraš da budeš osuđen. Tvoja majka je najkrivlja. Kod nje je droga u kući, sve pištolje. Ti nemaš veze sa njenim stanom. Ti si uhapšen 20 km negde tamo. Kakav je to operativan rad policije da te ne puste? Oni su znali da nema s tim veze i da ti nećeš u taj stan ulaziti, jer nemaš šta da tražiš tamo. I onda te hapsen sa tebe u Lisabonu, mene u Parizu i optužio na isto krivično delo. Nosovi izjave jedne maloletniče koja menja izjavu tokom i ne uvažava se kao verodostojna. Ali ona je znala foru. Čim pređe sa 17 godina na 18,
njoj taj sud više ne može ništa da uradi. I ona kad je napunila 18,5 dana, došla je kod moje pokojne majke i rekla, hoću da kažem sve. Dovela je majka na suđenje, oni su odmahivali ruku. Odbija se predlog da opet izjavi dete, da opet izjavi ovaj ona. Čovek ustane i kaže, moja druga. Ja sam rekao, to ne uvažava se, kaže, sedite, odbija se predlog odmah. Pa čini ja da se branim, kopljem, ili da dubim na glavi, ili da se obesim. Ja sam mogao samo, bedno i jadno, da ćutim, da negiram, jer nisam kriv. A verujte mi, tolika sam udonja, da bi priznao 10 ljudi da sam ubio, ali da mi daju jedan jedini dokaz. A ako ne, nikad neću da priznam. Evo sad im kažem, znaju oni da ja imam puter na kraju, a ne u drogi, nego na drugim mestima. A ne može mi ništa. Nema materijalni dokaz. Nema dete koje će da prebiju i da kažu, kaže da je Kristijan to i to naredio. Nemaju. A koji Kristijane, koja je druga dela? A? Koja je druga dela? Pa, braća Grim i Ivica i Marica, eto, ta dela. Pa ne mora to da odgovori. Ispada iz vaše ranije priče da ste vi upravo u taj problem sa tim krivičnim delom uvedeni zbog vaših javnih izjava, odnosno zbog izjava privatno datih, a koje su plasirane u javnosti. Ne, zato što je plasirano da sam ja Srđanu Šaperu zavalio šamarčinu u Maderi i da se taj kuli neko je zloupotrebio. Zakleli da ću ja da završim na robiji po najgore mogućem scenariju. I ispričali priču o Kristijanu koji prodaje drogu u crkvi. Pa zel može gore? Ja nikad u životu, u ratu sa Voždovčanima tada, puna ratna oprema, sve skinem sa sebe, sem pancira i uđem u crkvu. Da, ali znate da je problem. Znači, rizikujem život. Nikad, jer me baka i majka naučili. U crkvu ne ideš naoružan, Božja kuća, niti bilo šta nečastivo, ne smeš da pomisliš. Ali vi sigurno ste svesni da je veliki problem da se poveruju to što sad pričate, upravo ta pravosnažna presuda koja postoji. Naravno. I mi kao advokati... Ali ja sam satanizom. Ja sam pre presude. Ja sam... Alo, morate da znate da sam ja osuđen 7 godina. Pa 8 ili 7, predstavljajte 8. Sačekajte, molim vas, ne žurite pred ljudi. 7 godina sam dobio od Janeta Parđevska. Nek mu je laka crna zemlja. I to, kaže, sam ti mnogo dao. Kaže, idemo dalje i tog da vidimo. Pada presuda po njemu. Sad im je malo 7 godina što su mi dali. Nego, ajde duplo da bi došli na to da odležim celu. Jer ja bi na apelaciji sa 7 sigurno dobio 5, kao prvi put prestupnik u droge. I da jesam. I onda je sa 14 pušteno na 8. Na 8. Ali, dodajte na to još 2,5 godine istrage. Dobro, ali nije uvek Kristijan kriv. Ali nekako se namesti da se sve nešto vrti oko njega. Izvini, Ljiljana, ja sam dozvolio sebi da budem u blizini tih ljudi. Jeste, pa ja sam ti to malo prije rekla. Evo sada vam kažu. Oni će kazati cinkareni, jedan visok i jedan srednji član moje porodice su učestvovali u prodaji droge. To je policija saznala. I to im je bio temelj ili skelet na meštaljike. Jel kapirate? Meni je rekao advokat ovako. Čutiš, ideš u zatvor i odgovara za delo koje nisi. Progovoriš li? Tvoja majka, tvoj sestrić, tvoja žena, tvoja sestra idu na robiju. Je li to moguće, vi kao advokat, da li je to moguće? Jako teško pitanje da bi mogo da dam odgovor. Evo, na osnovu ove izjave. Da li je to moguće? Znate šta, koje podatke je imala policija, šta je prikupila, kako je, da li je ovo istina, mislim sad... Jer vi verujete Kristijanu Golubović? Majka je puštena iz pritvora, kao najkrivlja, prvooptužena u celom sistemu, puštena je iz pritvora i date joj je 8.700 evra ošte. Ali dobro, vi ste tu preuzeli... Ne, nikad nisam rekao moja droga i nemam veze. Ja samo nisam rekao na sudu, mama, kaži istinu odakle droga.
Ona je mene pitala u Palati pravde. Da kažem sine istinu. Mislila sam odgovorila ja sam za rekao, tu situaciju ne da majka sam... bude oslobođena, pa sestra naravno, bude oslobođena, pa to, vi ste sve prihvatili. Pa to je genetski kod moj. Znači, za majku bi dao oba dve ruke, samo glava da mi ostane, ko panj da bude. Ma ne, ona mene moli da joj ne može ništa kao staroj ženi, da će dobiti 3-4 godine i da uzme delo na sebe ko što jeste. Ja kaže, majko, jesi ti normalna, bre? Svi će kazati, sin se izvuko sestrić i snaja, a ti si pala na robiju kao najstarija. Ona koja najviše mora da se brani. Čak i da si mlada i da možeš i da prihvata sve to, ne. Jer moja majka je već jednom to uradila za mog oca. I bila je... Preuzela krivicu, ali tako? Jeste, i bila je u Švedskoj osuđena. Eto i to smo pisali, da je preuzela osuđena krivicu. Osuđena je na... Ona je preuzela delo od Dragana Kosmajice i mog oca iz mladosti, da bi bila sa mojim ocem zajedno u domu, pa onda je preuzela njegovo delo u Švedskoj, organizovane teške provale, našla im silna srebra, ovo ono. Tata je odmah izašao iz istrage u roku 2 meseca, ona je posle 7-8 meseci. Po zakonu, znate, Švedska je jako blaga bila za te stvari, samo su gledali, ako potpišete doživotno deportaciju i zabranu da vam istolerišu i na pola kazne. Ali samo nešto da kažem, nisam ja o Kristijanu pisala samo da je krao prasiće, da je ovo, da je ono. Ja sam pisala i mnogo dobrih stvari o Kristijanu Golubovića. Da je veliki umetnik, da je on slikar. Ja vas krivim za klevetu, ali verbalno. Ali što ja i od sada kad odem napolje, vi meni možete da pružite ruku na ulicu. Jer to je ja moja svako mogu da pružim ruku i da ga pogledam u oči. Obaveza novinarske pažnje, član 9. Urednik i novinar dužni su da sa pažnjom primerenom okolnostima pre objavljivanja informacije koja sadrži podatke o određenoj pojavi, događaju ili ličnosti, provere njeno poreklo, istinitost i potpunost. Urednik i novinar dužni su da preuzete informacije, ideje i mišljenja prenesu verodostojno i potpuno, ako se informacija preuzima iz drugog medija, da navedu i naziv tog medija. Smatram da bi u potpunosti trebalo da se držimo slova zakona, naročito ljudi koji su poslenici informacije, tako da kažem, i obaveštavanja javnosti, da se uvek sa dužnom novinarskom pažnjom vodi računa o tome šta se objavljuje, sa jedne strane, a sa druge strane, bez obzira ako su u pitanju ličnosti koji su u samoj žiži interesovanja javnosti, da ipak porodice bi trebale da budu ostavljene po strani. A sa druge strane, smatram da niko ne bi trebao na bilo koji način da nekako reklamira i promoviše vršenje krivičnih dela. Pored ovo što je kolega rekao i sa čim se slažem u potpunosti, smatram da pored zakona o javnom informisanju novinari treba da obrate pažnju i da poštuju i kodeks profesionalne etike, da ne bi trebalo da se piše o svemu, bez obzira koliko to interesuje javnost i bez obzira što neke teme podižu tiraže, a tim pre ako se uzme u obzir, ako se uzmu u obzir niski iznosi na ime nematerijalne štete koju sudovi dodeljuju, jer onako, što bi se reklo, prosto objašnjeno, dođe kao beli zid. Kad na njega bacite blato i to blato razmažete, koliko god posle taj zid perete, on više nikad neće biti beo. Pravo na naknadu štete, član 112. Lice na koje se odnosi informacija čije je objavljivanje u skladu sa ovim zakonom zabranjeno, a koje zbog njenog objavljivanja trpi štetu, ima pravo na naknadu materijalne i nematerijalne štete u skladu sa opštim propisima i odredbama ovog zakona, nezavisno od drugih sredstava pravne zaštite koja tom licu stoje na raspolaganju u skladu sa odredbama ovog zakona. Pravo na naknadu štete iz stava 1 ovog člana ima i lice kojem nije objavljen odgovor, ispravka ili druga informacija čije je objavljivanje naloženo odlukom nadležnog suda, a koje zbog neobjavljivanja trpi štetu.